Prema poslednjem preseku, u Srbiji je od posledica COVID-19 preminulo još 25 obolelih, a zabeleženo je 2267 novih slučajeva zaraze. Na respiratoru je 189 pacijenata. Testirano je 12.889 osoba. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da je ustanovama socijalne zaštite i domovima za smeštaj odraslih i starih potvrđeno prisustvo COVID-19 kod 1072 korisnika i 580 zaposlenih. Ukupno je izlečeno 4057 korisnika ustanova socijalne zaštite, a broj izlečenih osoba koje su zaposlene u ustanovama socijalne zaštite je 1658. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, kaže za RTS da se nada da su iza nas najteži dani kada je reč o epidemiji koronavirusa, da je situacija bolja, ali da je i dalje ozbiljna. Videli smo da je bilo oko 8.000 obolelih dnevno, sada je od 1.500 do 2.000. Situacija je bolja nego što je bila, ali ti brojevi su i dalje veliki. Vidimo koliko je ljudi u bolnicama i u prošlom mesecu je umrlo oko 1.000 ljudi. Situacija je i dalje ozbiljna, ali je bolja nego što je bila, rekao Ivanuša. Naglasio je da je vakcinacija velika nada za budućnost, a da je Srbija jedna od prvih država u svetu koja je otpočela imunizaciju. Tanja Jovanović, virusolog sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, navodi za RTS da su u Srbiji trenutno registrovane dve vakcine, Pfizerova i ruska Sputnik, ali da je bez obzira o kojoj se vakcini radi, efekat vakcinacije identičan. Pruža nam mogućnost zaštite od susreta sa virusom i infekcija. Potpuno je sve jedno koju ćemo vakcinu primiti, jer imunitet koji se razvija posle vakcinacije je potpuno identičan, nezavisno od toga da li se radi o jednom ili drugom tipu vakcine, navodi Jovanovićeva. Imunolog Srđan Janković izjavio je da nema dokaza da je neka vakcina protiv koronavirusa bolja od druge, ali da su sve bezbedne.